kažu da ga poslednjih godina izdaje lovačka sreća. Gde mi krenemo, nema tu. I probinci se dizaju gde krene moja ekipa. Nema tu. Pa imate li dušu, pa to su životinje. Nema lov je to, bato, stano je skupo, to treba nadoknaditi. Dati 4-5 hiljade za lov, mora da nadoknadiš. Šta se digne, tući po neprijatelja.